Evo, na početku da vam se zahvalim što ste došli. Ovo je kratak obilazak kupolišnog kompleksa. Nije nikakvo otvaranje bazena, kao što je neko ovih dana pričao u gradu. Otvaranje bazena će biti pred letnju sezonu sledeće godine i mislim da će biti spektakularno otvaranje. Nadam se da ste zadovoljni onim što ste videli i voleo bih zaista da se što više slikate i postavite na društvene mreže, nek vidi čitava Srbija ovo što Pirot ima, a mislim da imamo jedan od najlepših kupolišnih kompleksa u gradu. Pre svega ovo što smo uradili, zahvaljujem se izvođaču radova, tu je pored mene, pričat ću nešto što možda ne interesuje decu. Zahvaljujem se dakle izvođaču radova jer smo, pogledao sam baš malo na medijima, 18.8. pre nešto više od godinu dana postavili kamen temeljac. Evo, za nešto više od godinu dana urađen je jedan kompleks koji je zaista građevinski poduhvat, finansijski poduhvat, bilo je tu dosta promjena i u projektima. I zahvaljujem se i njemu, i nadzorima, i čitavoj ekipi koja je pratila izgradnje ovog kompleksa. Zaista mislim da je ovaj deo grada jedan od najlepših i postaje najlepši, a Kej koji je srce grada, čini mi se svedoči kako je Pirot doživio transformaciju za ovih 15-20 godina. Ako se setimo tamo sa uliva Nišove u reku Bistricu, šta smo imali, a šta nismo, odnosno šta sada imamo, možemo da vidimo kakvu je transformaciju doživio Pirot. Sada imamo i petlju Pirot Zapad, imamo veliku fabriku Tigar Tajersa koja nije bila, imamo autoput, kada pođemo uzvodno imamo rekonstruisanu gazelu, imamo čitavo novo naselje Zapadni Kej, shopping centar koji su mislili ljudi da mnogo nedostaje gradu, Lidl. Idemo još uzvodno, halu Kej koju smo zaboravili, takođe nismo imali. Veliki most rekonstruisan, izgrađen potpuno novi ljubavni most, sam Kej popločan, produžen, podmođen, osvetljen, a onda naravno ovde kada pogledate zatvoreni bazen koji je podigao kvalitet života u gradu, otvoreni plivački kompleks koji će biti otvoren sledeće godine. Kao što vidite, ovo je najveće vodeno ogledalo u Srbiji, 80 metara dužine, za godinu i po dana, kao što sam rekao, sagrađen. Negde oko 4 miliona evra će koštati, finansiran iz budžeta grada Pirota bez ikakve pomoći. Kada krenemo još malo uzvodno, novi potpuno most na drugom ringu, nova toplana, iza nas gradski stadion koji smo kupili, gradski hotel stadion i tako dalje, i tako dalje. Teren sa veštačkom travom, novo naselje Senjak. Čak ni ja ne mogu da pobrojim sve šta je samo na ovoj transverzali od mosta na drugom ringu do petlje Pirot Zapad urađeno. A ovde možete da vidite da smo prostor podelili na dva dela, ukupna površina je negde oko 2 hektara, 20.000 metara kvadratnih i nema metra kvadratnog gde nešto nije urađeno. Evo pogledajte ispod sebe, ili je pločica, ili je trava, ili je tartan staza, ili igralište, ili je voda, ili su neke instalacije. Dakle, 20.000 kvadratnih metara, urađeno potpuno, radovi izvedeni kvaliteta. Ovde još nešto nedostaje, nedostaje rasveta, ali ja mislim da će ona biti uskoro završena, ali uglavnom, kada budemo pustili ovaj kompleks na upotrebu, mislim da će svi Piroćanci dolaziti ovde da uživaju. Kao što vidite, prateći objekti su takođe prisutni, nismo obilazili veliki broj ljudi, ali ulazi se tamo pored bazena, biletarnica, zatim velike sločionice, odnosno garderobe, muške i ženske, ovde je veliki kafić, kao što vidite ova terasa, nadam se da ćemo sledeće godine tamo da koristimo tu terasu, a taj kafić je planiran da radi cele godine, terasa je okrenuta i prema bazenu, i prema parku, i naravno sam bazen koji će se koristiti, iza mene su tribine koje je išao da vidi, velika je temperaturna razlika, tako da ko hoće da se sunča, sunčaće se na suncu, ko hoće malo u hladovini, bit će ispod tribina, bit će naravno tu i suncobrana i ležaljke i tako dalje. Tuševe smo postavili na nekoliko lokacija i ovaj drugi deo ispred mene, a iza vas, će biti otvoren tokom cele godine. Trudili smo se da tu bude novi rekreativni centar i zona Pirota, pa imate i trim stazu i teretanu na otvorenu i padal teren. Siguran sam da će taj sport doživeti malu popularnost u Pirotu, naravno košarkaški teren i tako dalje i tako dalje. I mislim zaista da Pirot dobija jednu celinu koja je trebala gradu i kojem će biti ponosan. Dakle, ljudi, hvala vam. Ne znam šta drugo da kažem, ako imate neko pitanje, izvolite, ali mislim da je najbolji odgovor to što ovde vidimo i što je ispred i iza nas. Hvala vam.